Holo sa kamera. Kakav je bucku. I ovo je Milosova kraljica. Stavničku. A vidite, mrtva pijena. Bucko, mali babin bucko. Znači, ne znam gde se nalazi. Sveško, o! Ko to kakle? Vukota. Bucka. Bucka je počela da se smeška, bucka. Jeste. Jeste, bucko. O, ne možda se ljutiš. Bucku gladan. Bucku ubit će vas, mama. Mati tu čašu, Milana, radi sto. A daj, on tu je muči. Vukota. Dođi da ti baba da, brata, dođi. Dođi, kuda tu dođi. Milosa ima dobar apetit.